Pomaže Bog svima. Ako imate hrabrosti da se borite za slobodu, onda ste na pravom mestu. Dobrodošli na predstavljanje knjige Dule Savić, čiji je autor Aleksandar Apostolovski. Naši večerašnji gosti i ljudi koji će prozboriti više o ovom zaista izuzetnom izdanju koje je obeležilo izdavačku scenu Srbije u prethodnom periodu su autor Aleksandar Apostolovski, profesor filološkog fakulteta i ozbiljan poznavalac fudbala Milo Lompar i naravno junak ove knjige Dule Savić. Predajem reč uvaženom gospodinu Apostolovskom. Izvolite. Dragi prijatelji, dobroveče. Otkriću vam nekoliko tajni o Duletu Saviću. Naime, njega je profesor, čuveni ekspert za hladni rat, norveški profesor Erne Veste, gde se tako zove Dule, želeo da ubije. Da. To je, izučavao je, dakle, odnose između Vašingtona i Moskve u doba Brežnjeva i ostalih momaka, ali je ostao mu je neostvaren san kako da ukoka gospodina pored mene. Recimo, to je jedna od priča koju verovatno ne znate. Šta se naime desilo? On je bio prilično neuračunljivi navijač Arsenala, a Dule Savić ih je sredio na Hajberiju svojim čuvenim golom u poslednjim minutama i onda se taj profesor koji je predavao između ostalog i na Yale-u i na Harvardu susreo sa njegovim prijateljem Sauba i kada je saznao profesorom Perišićem, bivšim direktorom arhiva Srbije, dakle ključarem državnih tajni, sreo je Duleta i onda je saznao da profesor Perišić poznaje centarfora pored mene i zaista je tada kada je Goman Jennings primio onaj legendarni gol, imao nameru ili da raspori Duleta ili da ga baci u Temzu. Kad je profesor kasnije došao u Beograd, Dule je za malo stradao, ali su sve rešili uz ljute papričice, pečenje i francusku vinu. Tako. Jedna od tajni koje sam saznao o Duletu Saviću, o igri ćemo nešto kasnije, jeste da je to prvi čovek koji se više plaši klima uređaja nego promaje. To je neverovatno. Dakle, čuveni centarfor koji se tukao sa nemačkim, engleskim i francuskim bekovima i centar halfovima, ne voli klima uređaje, naime on smatra da su tamo bačeni virusi ebole, korone i ostalog i da će da naštete njegovom zdravlju, tako da sam prilično smršao dok smo leti pisali ovu knjigu. Odnosno, ja pisao, a Dule nekada dopisivao, jer se pokazalo da je mnogo lakše pisati nego igrati fudbal. Naime, Dule je nekako uz mene i naučio da piše, ali ja nikada sam neću pobediti Arsenal. To je, recimo, jedan od zaključaka ove naše avanture. Još jedna stvar je zanimljiva i zašto sam i prihvatio da radim ovu knjigu, a to jeste to da je Dušan Savić neobičan fenomen. Pokretni bilbord Vladimira Putina, koji je postao pop ikona i to po svim pravilima vašingtonskih i engleskih spin doktora. Kako je, dakle, on postao Mick Jagger srpskog fudbala? Kroz Micka Jaggera, recimo, protiču kokain i viski, a kod njega upska krv, kozija surutka i, opet ponavljam, francuska vina. Još jedna kontroverza gospodina pored mene jeste ta da je on, osim što je navodni nacionalista i to prilično rigidan, u Kanu, gde je bio kapiten kada je otišao iz Crvene zvezde, doveo Boru Primorca, Splićanina, braću blizance, Mostarca iz Mostarca. Tako je. Eto vidiš.
Ne, davno sam napisao ovu knjigu, pa moram da se podsjetim. Mlađa generacija, mlađa generacija. Jest. I još jedna stvar isto takođe nije toliko zabeležena u medijima, a to je da ga je lično Tomislav Ivić, legendarni trener Hajduka, zvao da pređe u Split, odnosno da se razmene, da Dušan Savić postane centar Hajduka, da Zvezda dobije čuvenog Slavišu Žungula i poprilično novca. Međutim, Dušan Savić nikada nije želeo da napusti Marakanu, naime on je bio zatočenik onog pravila da fudbaleri ne mogu do 28. godine da napustaju socijalističku Jugoslaviju kako bi zabavljali radničku klasu i održavali red i mir u društvu. Šta je još zanimljivo oko Dušana Savića? Da, to da što smo više pisali, to smo videli da se ni u čemu ne slažemo, a interesantno je kako se sve više i više nismo slagali, to smo postajali veći i veći prijatelji. Dakle, kako to da apologeta političke nekorektnosti prihvata i trudi se da sasluša svačije mišljenje? To mi je, u to sam se uverio, u to sam takođe svedok. Još jedna tajna Dušana Savića jeste da hoće od Rusa da pozajmi S-500, ako već nemaju na zalihvama, pristao bi i na S-300. Ideja mu je da postavi raketni štit oko UBA, naime jer on misli da je UB centar sveta i da kroz UB prolazi zemljina osa, da se sve to kreće oko UBA, mesta srpskog Makonda gde ne postoje, gde svi osim Žike Majmuna, jel tako? Đoke Majmuna i Žike Španca nemaju nadimke, tako je. Šta bi radio, dakle, sa tim raketnim štitom? On bi postavio na mestu gde se peku prasići iz nekoliko razloga, da bi konačno dokazao kako je najveći rusofil od svih na UBU, naročito od Džajinog oca Krstivoja, koji je imao tu privilegiju, a druga stvar je da njegovi drugari Bronza i Struja ne bi cepkali prasiće meso dok se potpuno ne ispeče. I s obzirom da dok sam pisao knjigu, on je zaista dobijao majice sa Putinovom slikom i sa slikom Rusije, ja mislim da je mu je lično Vladimir Vladimirović slao diplomatskom poštom za sezone koje beše 2019. 2020. i 2020. 2021. I 18. Jer smo tako rano počeli da pišemo knjigu. Tako je, tako je. Ukratko je avantura pisanja knjige sa njim zaista neverovatna. Čovek sa kojim sam bio u Zagrebu, sa nama je bio i Dragan Džajić, čekao nas je tadašnji mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski Porfirije, današnji patrijarh, kada smo ušli na centralni gradski trg, dakle, život je stao, Zagreb je stao, a onda je zazvonio telefon njegov stari poznanik iz mladosti, Zdravko Mamić, Maminjo, legendarni direktor Dinama je, e sad koga je zvao, mislim, patrijarha, tada mitropolita Porfirija ili Džaju, ne sjećam se, pušten je na speakerfon i Maminjo je rekao otprilike ovako: braćo moje, oprostite, ne mogu da budem sa vama, moram bježati u Gospu, za mnje mi je izdata poternica. To već je pobegao. I pobegao je, naravno uspešno. Ali poslednji ljudi od kojih se oprostio bili su, dakle, Dragan Džajić, Dušan Savić i aktuelni patrijarh. Maminju ih je zvao braćo moje. Šta sam želeo da pokažem ovom knjigom? Kakav je bio fudbal i kakav je bio život nekada? Današnji klinci su robovi krupnog kapitala, fiktivnih zalizanih menadžera čije imena niko ne zna. Jedna noga im je vlasništvo porodice, druga noga mističnog investicionog fonda. Ko zna kada će, u koji klub će otići? Ja sam se iznenadio, recimo, Mali Vlahović je najmlađi igrač koji je igrao za Partizan, tako. Pa je odjednom nestao.
sada je u Juventusu, ko zna ko hoće da ga kupi, Real Madrid. Mogao je i Dule, vođen takvom logikom, da otperija u arapski svet, u pustinji Orijenta i da se ogrebe za dobru lovu od nekog od šejkova. Ali evo, on je ostao ovde i zabavlja kako svoje prijatelje, tako i javnost svojim nestašlucima, ali šta sam zaključio? Družeći se sa njim, da šta god uradi i koliko god se ja s tim ne slagao, nekad ga često zovem i kažem: Dule, primiri se. On ima alibi za sve, jednostavno zato što se zove Dušan Savić. I taj fenomen stvaranja pop ikone se pokazao u filmovima kao što, kultnim, kao što su Munje, Raše Andrića, koji je partizanovac. Potom u filmovima, u filmu Rane, režisera Srđana Dragovića, i on je partizanovac. Kada sam rekao da ću da pišem knjigu o njemu, imam inače nekoliko neuračunljivih prijatelja partizanovaca, ili slađe mi da ih zovem grobara, koji su poput profesora Vestada, dakle, prilično nisu normalni kada pričaju o rivalitetu Zvezde i Partizana. Kada sam rekao da pišemo knjigu o Duletu Saviću, one su počeli da kliču Dule Savić. Dakle, taj fenomen, mislim, popularnosti nema ni jedan fudbaler. Dušan inače priznaje da nije najbolji igrač ni svoje generacije. To je njegov kum, pobratim i prijatelj Vladimir Petrović Pižon, ali on svakako jeste najpopularniji. Ukoliko, pre nego što prepustim reč uvaženoj gospodi, samo treba reći i da je moja ćerka predlagala da umesto Dule Savić stavim naslov 009. Zbog čega? Zato što se uvijek sumnjalo da će, da on u stvari nije samo centar for Crvene zvezde, nego i Duboke države. Pa on se sa Dobricom Ćosićem družio, zajedno su stajali nad mapama Kosova i onda želeli Dobrica da ga preda ili podeli, a Dule da juriša da ga brani. I šta se ispostavilo? Ispostavilo se da što su bili više različiti, čak i oko tog najkrupnijeg nacionalnog pitanja, njih dvojica su postali nerazdvojni. Ja se pitao, ali šta traži Dobrica sa Duletom i obrnuto? A onda se postavilo da su mnogo bliži nego što sam mislio. I u stanu porodice Savić, oni poseduju video arhivu sa Dobricom Ćosićem. I ja mislim da bi sve tajne službe ovoga sveta volele da poseduju te videozapise i da vidimo ko je sve uzgajan u disidentskom Dobričinom klubu. A jedna od te dece je centar for Dule Savić. To ćete između ostalo pronaći u ovoj knjizi, mislim da će vam svakako biti zabavno. A inače, ja njega zovem Severni, Centralni, a on mene Severni, zato što smo na početku knjige, dok se pisala, Makedonija je promenila ustav tako da je postala Severna Makedonija, a kao što možete da zaključite po melodičnosti mog prezimena, Apostolovski, njemu je odmah palo na pamet da mi prilepi nadimak, to je stari upski običaj, tako da sam ja morao da mu uzvratim da je on Centralni. Tako smo postali Severni i Centralni, prilično nesavršeni tandem. Ima puno zaista neverovatnih priča o Dušanu Saviću i ovu knjigu smatrao sam da je treba napisati kao svedočanstvo ne samo o njegovim fenomenalnim golovima. Kažu da je umeo da dribla kao klinac, ali onda su mu strogi treneri Crvene zvezde rekli da se mane tog džajnog recepta i da samo udara loptu glavom i levom nogom, a desno je koristio uglavnom za ulazak u tramvaj ili za vožnju. U autobus. Ili u autobus. Da. Prepustio bih sada malo i ostalim kolegama, pa posle možemo da se raspričamo. Otkriću još nekoliko tajni o njemu. Dule, ne sekiraj se. Hvala. Pre nego i predam reč profesoru Milu Lomparu, samo da kažem da naša izdavačka kuća Catena Mundi nije objavila ovu knjigu. Ovu knjigu
je objavila agencija za marketing za vaš Vihor, dakle, na čijem čelu se nalazi Marina Savić-Rajović. Katena Mundi imala tu čast i zaista hvala porodici Savić na poverenju da Katena Mundi ekskluzivno prodaje i da predstavi ovu knjigu i na sajmu i na našem štandu. I moram da priznam da evo u ovih 7 dana, neću biti lažno skroman, Katena Mundi sada okuplja možda najznačajniju intelektualnu elitu Srbije. Stavovi Duleta Savića koje je on govorio još pre nekih 20 godina i ovo što je ponavljao za ovih 7 dana prethodnog sajma, sajedno sa mišljenjem naših drugih autora iz Davčke kuće Katena Mundi, nije se nešto puno razlikovalo. Čini mi se da je glavna razlika za i protiv Staljina, inače sve ovo ostalo... A da, inače, moram da vas prekinem, inače on ima Staljinovu ubistvu, interesantno je da ovakav vernik i pravoslavac nežno mazi druga ubistvo druga Veselionovića, lanca je redovno, nada se Kobe nije previše osjećao pažnje. Sam i ja, sam. Odnos prema sveštenim indicima. I nikada nije hteo da mi otkrije tajnu kome je dao tu bistu. Dobro, idemo dalje. Profesor Milo Lombar, to je onaj koji ne voli stanje. Kao recenzent ove knjige, trebalo bi da kažem nešto o njoj kao jednoj samostalnoj i originalnoj tvorevini. Ona je napisana jednim žovijalnim i veoma dopadljivim novinarskim i ponekad reportažnim stilom i njen autor unutar tog pisanja, Aleksandar Apostolovski, je pokazao više osobina koje jedno pripovedanje čine zanimljivim. Pokazao je specifičnu i doslednu simpatiju za svog junaka. U izvesnom smislu je to kontrastirao sa pojedinim ironičnim ili ponekad humornim odnosom prema temi ili prema njemu. U isto vreme je pokazivao jednu anegdotalnu spremnost da pojedine epizode ulanča u čitave nizove pripovednih događaja. I na taj način nam je pružio jednu izuzetno zanimljivu i jednu veoma u svakom pogledu originalnu tvorevinu kakvih u našoj kulturi nema odviše. Taj način pripovedanja je bitno vezan za ono o čemu je ovde reč, a to nije samo biografija jednog fudbalera, niti je to samo biografija izrastanja jedne ličnosti unutar masovne kulture 70. i 80. godina 20. veka, nego je to u isto vreme i pripovedanje o specifičnom izrastanju jedne ličnosti u čitavoj drugoj polovini 20. veka. Knjiga je opremljena veoma bogatim dokumentarnim materijalom, ima jako mnogo fotografija iz ranog perioda života junaka ove knjige. Upoznajemo jednu varoš u Srbiji koja je veoma značajna za istoriju Srbije, to je Ub. Tu se nalaze u podsećanju dvojica filozofa prvih u čitavoj srpskoj modernoj filozofiji, to su Boža Knežević i Branislav Petronijević. Dakle, suočeni smo sa jednom vrstom izrastanja svesti o posebnosti i kvalitetima mesta koja smo u ovoj nagloj okrenutosti ka središtima fudbalskog života ponekad skloni da zaboravimo. Imamo jako mnogo podataka o posleratnoj, goreći o Drugom svetskom ratu, kulturi sportskoj, o nekom smislu masovnoj kulturi, o načinu na koji se poimao svet. Recimo, možemo posmatrati fotografije stadiona u gradskog Uba. Dakle, vidimo jednu vrstu društva koje se oblikuje.
I time odlazimo daleko od pojedinačne sportske začaurenosti i širimo taj način posmatranja stvari na društvo unutar kog nastaje jedan način života, a taj način života onda daje biografiju jednog posebnog junaka. Dakle, vidite, ima nečeg što je opšte i nečeg što je individualno. Taj junak nam se prikazuje u nekoliko ličnih vezanosti. Jedna lična vezanost je za stanare zgrade u kojoj živi. Jedan stanar zgrade je najslavniji jugoslovenski fudbaler Dragan Džajić, koji za junaka ove knjige ima formativno dejstvo. To se potkrepljuje razglednicama koje naš junak u mladosti dobija sa te velike i u tom trenutku privilegovane adrese. One igraju neku ulogu u obrazovanju njegove ličnosti, a onda se to ukršta sa događajima vezanim za lokalnu sredinu, pa onda sa događajima vezanim za sportsko takmičenje, pa onda za nešto što danas nije tako često, a obeležava sportiste njegovog vremena, a to je jedna vrsta osjećanja poštovanja prema svojim trenerima, i to onim koji nisu među najslavnijima, a za njega su važni u formativnom smislu, reč o Tomi Milićeviću i Miljenku Mihiću, dakle ljudima koji su nekako u ovoj poplavi senzacija ponekad zaboravljeni, a ugradili su svoje znanje i veštine u neke od najvažnijih fudbalera jedne ekipe, jednog vremena. Dakle, vidimo jednu vrstu prelaska društva iz jednog dosta oskudnog socijalističkog u nešto popularnije, pa i razvijenije socijalističko društvo. Suočavamo se sa tim odnosom vrednosti, a onda odjednom naš junak se širi u različitim pravcima. Naravno, dominantan je sportski pravac, ali tu upoznajemo nešto o pozorišnom svetu tog vremena, upoznajemo nešto o kafanskom životu tog vremena, upoznajemo nešto o novinarskom svetu tog vremena, pa se tu onda pojavljuje junakinja njegovog života iz tog sveta, poznaje se neka stvarnost koja obeležava taj život, pa onda idu događaji vezani za ono što je centar svega, a to je njegova fudbalska i sportska karijera u znaku Crvene zvezde, u znaku ljudi u Crvenoj zvezdi, u znaku jednog sistema vrednosti koji danas deluje potpuno arhaično, ali je bio delotvoran. Recimo, kad čuveni generalni sekretar Crvene zvezde Slobodan Ćosić mu objašnjava kako i gde mora da se ponaša, kako i gde mora da troši novac, koliko novca mora da šalje roditeljima, to danas deluje kao da pričate o nečemu što je palo s Marsa, ipak ovde ima dosta ljudi koji pamte to vreme. Dakle, na neki način prepoznaje se izvestan poredak vrednosti, i to je ono što ova knjiga i u svom dokumentarnom sloju i svom iskustvenom sloju donosi. Dakle, pa onda imate opet neke oblike ponašanja koji se polako menjaju ili izlaze iz tog okvira, da bi potom upoznali jednu ličnost u Francuskoj, gde je junak ove knjige otišao da igra fudbal, ali je upoznao druge sadržaje života. Pred nama se pojavljuje lik slikara Ljube Popovića, pojavljuje se jedna vrsta razgovora koji odlaze od fudbala, ali pripadaju stvarnosti. Pojavljuju se junaci francuske scene, oni predstavljaju deo jednog ukupnog života, da bi se potom u 90. godinama pred nama pojavila jedna celovita ličnost u razgranatosti svojih sadržaja, sve do ovih vremena u kojima to postaje deo naše stvarnosti. Dakle, pratimo nešto što bi se drugim jezikom nazvalo društveno kretanje i individualni razvoj. Tako reći skica jednog romana
koji bi verovatno bio napisan i knjiga bi bila mnogo manje zanimljiva da Apostolovski nije u pojedinim delovima to presecao jednom vrstom savremene svesti. I to je bilo zanimljivo pratiti svest junaka, koja je svest koja se seća 50-ih, 60-ih godina i svest pripovedača, u ovom slučaju Apostolovskog, koja to malo nervozno preseca i naglašeno kako bi se reklo, update-uje, evo ga, prava reč, dakle, mogao sam da kažem i aktualizuje, ali sam rešio da se update-ujem i ja, iako činjenice govore da taj pokušaj nije baš mnogo uspešan. U svakom slučaju, dakle, te dve svesti se ukrštaju, to daje dinamizam pripovedanju i to obeležava u stvari našu stvarnost. Tako da mislim da je reč o jednoj knjizi koja je veoma zanimljiva, koja se čita sa velikom pažnjom i velika je šteta, iako ja znam da takvih ličnosti unutar našeg sportskog života kao što je Dušan Savić nema mnogo, ali velika je šteta što se ta vrsta razgovora u sportu kod nas ne razgranava u ovim pravcima u kojima je ova knjiga to ponudila, jer to pokazuje da je sport prešao ovu zonu u kojoj je bio Dušan Savić, dakle zonu različitih dejstava i suviše se suzio na jednu vrstu individualnog registrovanja podataka i uspeha umesto jednog unutrašnjeg kretanja dve svesti, svesti opšte i svesti individualne, koje su obeležile drugu polovinu 20. veka kod nas. Mislim da je knjiga vrlo zanimljiva. Ona daje različite mogućnosti za razgovor i u tom smislu je meni bilo veliko zadovoljstvo da je pročitam, budući da sam ponešto od te stvarnosti koja je se pojavljivala pred pripovedačevim okom mogao pratiti iz perspektive jednog vremena koje je pripadalo i mom doživljaju. Mislim da će svakom biti zanimljiva, naročito će biti zanimljive te fotografije, te promene lica, te promene pejzaža, te promene scene na neki način, koje su ovde deo jedne stvarnosti koja je u mnogo čemu bogata i koja pokazuje da put koji smo prešli nije uvek bio put u boljem pravcu, jer ponekad nešto iz te stvarnosti deluje bogatije u odnosu na prilično ispražnjenu stvarnost vremena u kom mi o tome govorimo. Tako da ova knjiga bogati naš doživljaj i produbljuje ga u različitim pravcima i to je njena prevashodna vrlina i vrednost. I 80. godina u onoj jednopartijskoj državi skandiralo se dvojici ljudi. Ovom prvom po njegovom kominternovskom nadimku, a ovom drugom skandirali su ljudi, njegovi navijači i simpatizeri, ljudi koji su ga voleli, po njegovom imenu, to jest njegovom nadimku i po njegovom prezimenu. Dule Savić. Zahvaljujem se i Aleksandru Severnom i profesoru Lomparu na divnim rečima. Vama zahvaljujem što ste ispunili ovaj lepi prostor i time uveličali ovu promociju. Da dopunim samo branu, da, ovom prvom su skandirali po naređenju, ovo drugo je bilo iz ljubavi. Ovaj. I to nesrećni. Nesrećni, ne, ostvarena ljubav. Šalu na stranu, mnogi su me pitali zašto ranije nisam radio na tome da se pojavi knjiga o Duletu Saviću ili Dule Savić, samo kako je ovde zovemo. Moram da priznam da svih tih godina uopšte nisam to želeo, nisam smatrao da je potrebno da se nešto o tome o meni piše. Iako sam imao puno materijala, sam ja jedno vreme vodio neki dnevnik, pisao neke stvari i tako. I međutim, prelomio sam, da, drugi razlog je bio što obično, što zbog ovih razloga, što zbog onih razloga, da ih sad ne obećamo, nisam bio nikada zadovoljan onim što sam video kako su urađene knjige o mojim kolegama. Ili je to bila loša štampa, jeftina, sitna, odlepivali su se one stranice, ili su urađene u onom klasičnom stilu tog vremena,
ređanje nekih podataka, kad je ko rođen, kroz koje knjige vođen i tako dalje, i nemaštovito, ja nisam hteo tako nešto se uradi. Međutim, prelomio sam 2009. godine u New Jersey, bio sam tad prvi put, dva puta sam bio u Americi, i bio sam gost mog kolege Vladislava Bogićevića Blekija, koji me pozvao da učestvujem u jednoj večeri humanitarnoj, da skupimo novac za jednu srpsku ekipu Beli Orlovi, i ja sam zbog toga otišao tamo, i kad se sve to završilo, sedeli smo kući kod njega, i naravno o čemu ćemo nego o zvezde i o nekim našim danima davnim. A Bleki je otišao pre, Boga mi, puno godina, 77. godine u Ameriku. I ja sam vidio da je on gotovo sve zaboravio. Događaji u Americi su naravno polako poništavali sva ona sećanja iz našeg vremena, i njegova žena ga je čak u jednom trenutku pitala: Vlado, pa jesi ti uopšte igrao u Zvezdi? Ja, naravno da žena zna, jer je živjela ta s njim u Beogradu. Ja sam došavši u Beograd to pričao Marini, a ona mi rekla: pa vidiš da smo svi u pravu koji ti kažemo, sedi nešto napiši, izvadi ove tvoje papire i tako dalje. I to je tako krenulo, ja sam spremao papire, i sad da skratim priču, 2018. Aleksandar Apostolovski, koji je tada bio samo apostol, još nije bio severni, seli smo da radimo, i moram da priznam da smo uživali u sva neslaganja. On je pušač, ja sam ga terao na pored prozora, otvorio prozor da tamo puši, nisam dao da se pali klima, i tako dalje, on se mučio, ali svađali smo se, šutirali ispod stola, smo uživali kako smo radili, i desi se i ona nameštena, ubačena korona, koja je pomogla da budemo slobodni, i da već smo do tada bili završili tako glavno ceo tekst. I onda sam ja na Zlatiboru, pošto ja ne koristim ove kompjutere, nego mora da se mi se kuca na papiru da čitam, i imam vremena da to pažljivo pročitam, da pogledam, pa se čujemo telefonom, pa ovo ispravimo, ono ispravimo, i onda smo u jednom trenutku pročistili sve tekstove, dali profesoru da on to se proveri da li je dobro i nije dobro, da ispravi i tako dalje. Kada smo sve to skockali, onda je trebalo raditi dizajn. I ja sam sa na preporuku i savet oca Ljube Rankovića, legendarnog, pozvao Dejana Bogdanovića ovde prisutno, hvala mu što je došao, i seli smo da radimo. Ja sam imao puno fotografija, znao sam tekst, to je olakšalo Dejanu da radi, ja sam znao za koje poglede, koje fotografije idu i ko su ljudi i tako dalje, i tu smo, Boga mi, dosta isto radili, Boga mi, celu godinu sigurno smo to sve čistili. Na kraju, evo, ovo je ta knjiga, i njima dvojici zaista puno hvala. Tom knjigom sam hteo, ovo sam sve ispričao, posebno za ovaj deo Bogićeviću, hteo sam u knjigom da otrgnem iz zaborava i to vreme koje je bilo fudbalsko fantastično, da otrgnem od zaborava neke događaje koji su važni, ne samo meni, nego bili važni za tadašnji jugoslovenski, srpski fudbal i Crvenu zvezdu, a posebno hteo sam da kroz ovu knjigu se na određen način zahvalim ljudima koji su mi puno značili u životu, i fudbalskom, a i ovom običnom, jer sam zahvaljujući njima postao to što jesam, i kao fudbaler i kao čovek. To su ljudi koji su mi pomogli, mnogi od njih i ne znaju da su mi pomogli, jer ne znaju da je recimo jedna njihova rečenica meni svakog dana prisutna i vodi me kroz život. I to su ljudi koji, bez kojih Crvena zvezda ne bi bila šampion Evrope i sveta. Nažalost, mnogi nisu među nama, ali su značajni bili u svakom slučaju. Setio sam se tu, i bez toga ne mogu, u toj knjizi ima i o prvoj pobedi Crvene zvezde u Splitu posle 20 godina, kada se utakmica igrala 10. aprila 77. Nama Vaskrs, njima Uskrs, nama april, njima travanj,
deseti NDH praznik i mi ih baš taj dan pobedimo 2-1 posle 20 godina. I desi se jedan događaj, to je bilo na onoj staroj plinari, mi smo izašli na zagrevanje, to je neki beton ovako kao trećina ove sale, oni nisu imali pomoćni teren, ali nam sudija ne da na glavni teren da izađemo, jer čujemo da se nešto dešava. A šta se desilo, jedan naš navijač iz Knina je preskočio ogradu sa zvezdinom zastavom i zaboje na centar, prekrstio se, poljubio, onda su ovi preskočili da ga jure. On je pobegao na severnu stranu iza gola, preskočio, naravno policija ga je uhvatila i odveli su ga sa stadiona, spakovali ga u voz da Knin i mi smo igrali utakmicu, počeli. Međutim, u jednom momentu u drugom poluvremenu čulo se neko navijanje, kao da smo dali gola, ništa se nije dešavalo. Šta se desilo, taj naš čovek je na prvoj krivini iskočio iz voza u Splitu i vratio se i kad su ga videli ovi naši, poludeli su sreće. Ja sam to uvek pričao, taj događaj, i 98. godine, negde početak marta, aprila, Duško Čolović iz Tempa, sjajni novinar, me pozvao i rekao mi, kaže, molim te, kaže, imenjače, imaš li neki zvezdin dres? Ja sam tad radio u omladinskoj školi Zvezde, bio trener, imam jednog zemljaka, putuje, seli se u Kanadu, negde u Australiju, ne znam, negde, ja možeš da mu daš, ako mogu, ajde, dođi se sutra kod Dike u kafanu i tamo smo seli ručano i kaže on, ajde napravimo intervju, kad smo već ovde, ajde za neke novine. I kaže, sećaš se ti onog događaja što si pričao iz Splita, ono kad smo dobili posle 20 godina, kako da se nećem, ona budala, rekao, budaletina, mogu da pogine, uđe u teren, kad ovaj čovjek pojme, kaže, ja sam ta budala. Pa rekao, rođače, šta ti bi, mogo si da izgubiš glavu. I kaže, mi za Zvezdu ne žalimo glavu. I on je otišao tad u Kanadu i kad smo radili knjigu i pričali smo o tom, rekao, te mi je, znam da je izašao taj intervju, video sam, ali i krenemo u Tempo da tražimo, nema u Tempo. I odem u Narodnu biblioteku, nema ni tamo u Tempo. Pa šta je, gde je ovo izašao? I meni stiže na Instagram posle par meseci, kaže, Čikadule, ja sam sino ne budale. Kao da smo ga zvali, da smo ga tražili. Tata, nešto nije dobro, treba da se operiš i ovo, rekao, rođače, imaš i ti, bre, onaj Tempo da... Kaže, nije to u Tempu, nego argument, neki list argument je tad izlazio. Kaže, kako da nemamo, mi to držimo pored ikone, taj intervju. I on mi je poslao i stavili smo to u knjigu. Samo me je molio da ime zacrnimo, zato što dole, da ne objašnjam, razumete o čemu se radi. I prošle godine smo se sreli u Beogradu. Došao je ovde iz Kanade, kod Avale neku vikendicu zid, hoće se vrati i sedeli smo, pričali satima o svemu tome, da rekao mi neke detalje koje da sam znao, tad mogo sam da ubacim, ali nema veze. Hoću da vam kažem, u ovoj knjizi ima takvih priča, nije to samo priča o golovima, ima i o Arsenalu, ima o svemu, ali sam hteo da bude životna, jer... Eto, ta utakmica, neko rekao, pa dobro, šta meni je ta utakmica mnogo značila, jer smo prvo slušali Hajduk posle 20 godina i jedan sam od četvorice igrača koji je pobedio Hajduka i na starom i na novom stadionu, što mi je važno. Imam materijala za još jednu ovakvu, ako ne i veću, ali ne znam da li ću moći da izdržim Severnog da ponovo radimo. Ko će tu da preživi? I obrnuto. I obrnuto. Da, hoću da kažem... Tek kad sam završio, kad je oštampana, kad sam uzeo ruke, shvatio sam koliko su ljudi bili u pravu koji su me terali da sve to stavim na papir i da se objavi, jer je zaista sa to, kako reče profesor, svedočanstvo u jednom vremenu koje možda sigurno, u stvari, mladi ljudi danas ne mogu ni zamisliti kako je bilo. Ja se sećam 62. svetsko prvenstvo u Čileu i opisujem i to kako smo kao klinici gledali i to doživljavali. Danas naši unuci od 2 godine pa imaju ove mobilne telefone, vrte, a mi smo čekali snimak iz Čilea,
sedeli po nekoliko sati na olajsanom patosu, glava iskrivljena gore, gledam u orman da otvore gde je jedan televizor u celoj varoši i da gledam utakmicu. To su bila lepa vremena i kad sam pričao mojim sinovima da sam sa nepunih 17 godina putovao svaki dan na trening u Beograd sa UBA 60 km autobusom, da sam u povratku u 8 sati išao na spavanje, a imao sam 17 godina, oni su se čudili, da sam igrao za prvi tim Zvezde i mladu reprezentaciju Jugoslavije, stanuo sam na Voždovcu pa na Dušanovcu u Straćarama sa česmom napolju, WC-om napolju, a igrao za reprezentaciju. To sad kad nekome pričate, neću da kažem da pomisle da lažem, ali nije im razumljivo, ne mogu da shvate to. Ali isto bih to uradio, jer uopšte mi nije bilo važno gde spavam i gde se umijam, važno je bilo da odem ujutru na trening i da igram. I jer Zvezda je bila od uvek nešto što je veliko i najveća privilegija koju može jedan muškarac, jedan Srbin da doživije, to je da tada od 20 miliona Jugoslovena bilo je 11 onih koji nose Zvezdin dres i to je moralo da se poštuje i da se čuva. Eto i u to ime sam i ovu knjigu radio. Tačno 45 minuta, dakle prvo poluvreme je upravo završeno, a drugo poluvreme se nastavlja na Kateninom štandu. Tamo ćete moći da nabavite knjigu Dule Savić, a tu je i Dule da vam knjigu potpiše. Dobrodošli, hvala vam i naravno prilaticom izdavačke kuće Katena Mundi završavamo ovo prvo poluvreme. Mislite hrabro i osetite slobodu.